ediciju koja se bavi praktično muzičar, odnosno biografijama poznatih muzičara. Ja držim u rukama knjigu za koju mi je Ida rekla da ukoliko je ne pročitam da neće razgovarati sa mnom u narednih pola godina, odnosno dok je ne budem pročitao. Keith Richards je njegova autobiografija Život. Autobiografija ili autobiografija Život? Naravno, tu je i biografija Erika Claptona, takođe autobiografija. Imamo Bowie, Slash, Depeche Mode, ali nisam čitala ostalo osim Claptona. Ova mi se čini da je zanimljiva. Zašto? Ja sam se uvijek pitala kako je ovaj čovjek živ. Pa to se i on sam verovatno pitao. Koja je tvoja teorija? Mislim, život je fascinantan, zato i knjiga dobra. Da. Moja teorija i teorija njegovih doktora, pošto je on neka vrsta medicinskog čuda, vrlo je jednostavna. Znači, ona stavi u jednu rečenicu. On neverovatno voli da živi. Kad su zaista pitali njegovog doktora kako je moguće, on kaže neka vrsta medicinskog fenomena, znači da je propustio kroz sebe to sve što je propustio, da je eksperimentisao na sebi, on je bio pokretna laboratorija više od jedne decenije. Za razne vrste narkotika. Za razne vrste narkotike, za eksperimente drugih vrsta tipa, ne znam, recimo on reši da nedelju dana ne spava, osme noći legne da spava i tako dalje i tako dalje. Znači kad su ga pitali u čemu je tajna, on je rekao on želi da bude ovdje. On strahovito želi da bude ovdje, da bude živ. I mislim da u toj rečenici sve staje. Inače, ako mogu kažem, samo mislim da je ovo sjajno što Laguna radi. Laguna je praktično jedini domaći izdavač koji ima kontinuitet u ovoj vrsti izdanja, koja se bave popularnom kulturom, odnosno rock'n'rollom, i mislim da je to jedan stvarno jako, jako značajan doprinos. Za mlađe naraštaje. Kulturi, da, da. Preporučaš ovu knjigu i ovim današnjim klincima? Preporučujem. Mislim, ne samo ovu, nego sve ove ove... Preporučujem sve, da, ove Lagunine knjige, pogotovo Keith Richardsa, jer mislim da je to, to je pre svega najneverovatniji, jedan od najneverovatnijih života našeg doba, a drugo, to je ne samo njegova autobiografija, to je freska jednog vremena. Znači, ko pročita ovu knjigu saznaće dosta toga o 60, 70, 80 godinama. Ne samo o muzici, nego uopšte o raznim društvenim i političkim zbivanjima. Znači, pisao si knjigu o Rolling Stonesima, onda gde se tu uklapa Madonna kao jedan muzički fenomen ili... Pa Madonna, da, ja sam napisao i knjigu o Madoni, počeo sam da pišem početkom 90-ih, kada je Srbija izgubila priključak sa ostatkom planeta. I Madonna je upravo u to vreme doživljala jedan veliki uzlet, tada je radila najbolje stvari u karijeri i ja sam želeo da nekako te informacije o njoj i to sve što ona radi dopre negdje do nas. Ali snimci se Beogradu koncerta. Da, koji je bio katastrofalan ovdje, da kažem. Ja sam bio jako, s obzirom sam imao tu... priliku da budem odmah dobini, u jednom trenutku me čak udarila mikrofonom po glavi. No to ne možda to greškom, ni naravno da je vratim. Ja sam bio prilično... Zato što je to bio prvi koncert koji je meni delovao od ovih svetskih zvezda koje dođu kod nas i odrade koncert identično kao što ga urade u Parizu, u New Yorku ili u Londonu, za razliku od nekih zvezda koje naravno u tu grupu spadaju i Rolling Stonesi koji su odradili svoj koncert jednako kao da su bilo gde drugo u svetu. Čak i bolje. Čak i bolje možda, dok neke druge zvezde dođu kod nas i doslovno nas, ajde da uslovno reču, kažem, odrade koncert u našoj zemlji kao klasično tezno. U pravu se, Madonna, beogradski koncert je bio isti kao i svi njeni drugi koncerti, dakle svi su dosadni, to znam pošto sam gledao i na nekim drugim mestima. Gledao sam u Pragu recimo i to je također bilo užasno kao i u Beogradu. To je koncert bez ikakvog života, to je zapravo televizijski događaj. A rock'n'roll koncert je... Kao veliki video spot, da, u pravu se. O tome se ne radi o rock'n'rollu. U rock'n'rollu se radi o razmjeni energije. Toga tamo uopšte nije bilo. To je, kažem, kao da sad sediš kod kuće i gledaš na televiziji. Pritom, to njeno spajanje vulgarnosti i brige za gladnu decu u roku od 10 sekundi je nešto što je meni uvijek jako smetalo. I to je onako čak malo i uvredljivo, da kažem. Ali dobro, da sad ne gubimo vremena Madonna. Nažalost, vremena nema. Ti si pisao i o Bajegi. Imam pitanje da li ćeš možda pisati o Van Gogu, pošto su oni rockeri, ali to ćemo ostaviti za naš drugi razgovor. Ovako sad obećavaš? Obećam. Sad ćemo... Hvala ti puno što si bio naš gost. Da li će Rolling Stones umetnost pobune doživjeti neko novo dopunjeno izdanje? Hoće naredne godine, da. Naredne godine. A onda o domaćoj rock muzici ćemo pričati... Naredne godine je pola veka postojanja Rolling Stonesa, tako da... Mislim da to pravi trenutno. Će oni da idu na neku turneju ili mi svaka posljedna? Vrlo verovatno. Ja se nadam da će doći u Beograd. Možeš da utičeš na to da će doći u Beograd? Kad se godi krenu turneju, oni kaže ono mi posljednje. Pa prvi put kad su rekli, ne oni, oni nikad ne kaže da je posljednje, nego novinari nagađaju. Prvi put su novinari rekli, ovo je sasvim sigurno posljednja turneja, to je bilo 1967.
Ivane, hvala ti puno što si bio naš gost. Bio to Ivan Ivačković, za mene pre svega moj kolega novinar, pa onda muzičar, sada bubnjar, iako si promenio ovaj zanimanje. Ja ne znam da sviram, pa za sad smislit ću nešto drugo. Ne znam, Nebojša će biti u sportisti, da, već ja pišem. Hvala ti još jednom. Da, ti ćeš se družiti. Slušamo još jednom naše goste od jutros. Vini.